I pa zvu, dobrodošli u preživljavanje, znači, skoro je bila najava, znači, sa mnom je Britanj82 Ćao. i Dario Gaming 333. Ćao. Okej, idemo. Ajde, Dario. Šta je ovo? To je most. Da ga vidim. I pratite me. Pratite mene. Jasno. Da. Pratite me. Jel moramo pratiti da? Pratite samo mene. Dobro. Blab, da li vijem se ne može stići. Okej. Ajde. Sačekaj njega. Samo Da idemo malo. svi zajedno. Dobro. Samo malo, Ej. nešto sam vidio, pa mi se učinilo. Ajde, ajde. Kasnije ćemo svi strast. Ok, idemo. Ajde, prati nju. Prati nju. Mada sam ja ovner, mene možete slušati, a možete svako za sebe. To nam je sklonište za sad. Imate crafting table. Našao? Eto. Jesi opet dobio klipe za ovoga? Je. Da, dobio se klipe. Ajde, zatvori ta vrata, idemo skuplja drva. Hoće svako imati svoju kuću? Pa kako vi hoćete? Ja bih htjela da ima svako svoju. Ajde, svako svoju, nek ima. Nek ne ide niko daleko, da se ne izgubi. Pa ako se izgubi. O, vidi, vidi, neko je ubio kravu ovdje. Mrtva krava. Da, još, ja sjebam drvo, pa. Uđi, XP. Da pretvori možda Znači, jesu. nema. Neko nek si uzme onu kućicu ako hoće, ali u ovo ovdje sagrađenu, ne. U ovu se ne ulazi. Možete ući ako se hoćete nazad rado što početite. Ali, nema tu preživljavanje da sad rušite te znakove i sve. Nagiljate, skupljate ovo. Imam dve ovce. Dve bune. Pa šta, ja kad sam gradio bile su tu ovce, a i dalje su tu. Vidim sad da su tu. Ja sam ovdje. Sad ćemo prije nek stigne. Ja nemam još... Ok, ja sam ravnomatan. Koliko imaš vuna? Ko? Jednu. Ja imam nula, ali sam... Okej, okay, nema veze, ajde u crna oca. Ja imam tri. Ja imam dve. Skupit ću ja i Dariju. Ne treba, sam ću ja. A možeš mi tu pomagati. Ja sam cijepo drvo. Okej, okay, ima već treća za mene i jedna za tebe. Dobro, ja samo cijepam drva. Da skupimo. I ponovno, ko što je sad Dario rekao, nemoj... Nećemo se udaljivati. Ja sam ovaj kod ove stare naše kuće. Cijepam drva, naravno. Cijepaj. Pošto si ti ovne, da li ti uzmi onu radnu tablu iz one kuće? Ne mora, svaku za sebe. Uzmite sebe. Imam ja dovoljno drva za to. Sad će se pojavi achievement. Onda ću ja uzeti. Čekaj da vidim achievement. Imam 12 drva. 19%. Don't to mine. Ništa. Ok, idemo. Dalje. Idem ti ja naći ovce. Prvo. A vi cijepajte drva ako hoćete do tad. Ja sad se grad svoju kuću. Ja. Hoće onda uzeti onu tamo radnu tablu? Uzmite sebi, ja, kako god. Ema, neće onda ću ja, dobro. O, vidjela sam našao koliko smo sviđa. Ovce, ja sam si našao jednu. Jednu, ja imam isto jednu za tebe. Dobro, imam dve ovce. Sam trenutak. Ok, evo nas natrag. Bilo je malo poteškoća. Ja imam sada jednu vunu. Evo još jedna ovca, pa... Ok, idem ja do tebe, samo malo.
Em ja do tebe da ti dam ovu jednu, ne moraš više tražiti ovce. Dobro, imam. Sad već imaš tri, samo dok ja dođem do... Ja sam kod ove kuće, znaš. Sad ti se računa ove dve. Da, oču zombija. Zapalio me! Čuvaj se, ovdje nema vode. Spawner! Dungeon! Da, ili iluze od to. Da, stvari! Vidi, dungeon smo našli. U, ovo je dobar početak. Mislim da jeste, zato što iluze. Jeste, tu je dolje. Dungeon. Da. A, jeb! Ja vam idem pomoći i stavim te tu. Tu je dolje. Je, dungeon. Cobblestone. Ima chestova, otvore chest, o! Umrijeću! Jo! Idite van, ja stižem. Maći, zombi! Maći, nemoj ma... Bježi od maći. Čuje, maći. Jo, zapali me! Ima pozijemo! Ubijaj sam! Oh my god, ja ću umrijeti! O, ljudi! Ja ću što... Evo, ja sam ubio ovog... Nisi ga ubio, ja sam ih... Isključio, jedite! Oh my god, evo ih opet. Meni je sve dobro. Ja čekaj! A da ih isprasiš samo... Da kuznem stvar. Ljudi, samo me čuvajte. Oh my god, ja sam dobila glad, imam jednu sve. Ema, dođi, Ema, kod mene, Ema, ćeš. Ema, ovuda. Ja imam wooden sword, mogu ih, imam šanse da ih ubijem. Britani, dođi. Britani, evo ti ovdje hrana. Britani, gdje si? Epo ti. Britani, ja, ljudi. On mene zove Ema, zato što mu se tako sestra zove, pa se zbuni. Da. Je spoko place čestova stvar. O, sorry. Čuvam leđa. Evo, ja sam, ja ovdje kupim, evo. Ja. I šta ima sve? Pogled. Znači, šta je to? Punch 2, okej. Evo, Britanik. Vrati sve to. Ja sam kupiti. A, našao sam iron. Fuck je. Okej, da, Dario. Ili imaš vunu kod sebe? Da, imam dvije. Dođi, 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 dođi! Evo me. Tu mi baci. Nemoj da tkodim stvar, 30... Nemoj, ma! Zašto je ovo ovako smrkano? Kraftajte si krevet odmah. Da prespavamo. Evo. I onda svako za sebe kreće kuću krati. Jel jasno? Da. I čekajte da prvo jedan uzme svoj, pa drugi svoj i treći svoj. Ja prvo. Ja postam owner, ja ću prvi. Hajde, hajde smakni se. Dario, to je moj. Da. Lijepo. Da. Jau, vid podne je. I sad svako za sebe gradi kuću. Jasno. Ja sam sebi našla mjesto. Ja znam gdje ti je. Gradimo svako za sebe. Jasno nam je to. Sada. Idemo. Možda bude još klipova sa Darijom. Možda. Ne znam da li će biti, ali možda. Znači možda, ne. Neće biti ili bit će. Znači možda. To se još ne znam. I u zadnjem klipu sa Darijom sam dobio dobru podršku. Dosta pregleda je bilo.
Napokon, napokon nije bilo hejta. Vama hejterima kažem, nije bilo hejta. Ja se idem graditi kuću. Evo, ovdje će mi biti. Ili ko će ko ovdje sagraditi? Evo, ja sam se krenuo sagrađivati kuću. Neće baš biti veliko. Stone pickaxe. Ja još nisam krenuo grad kuće, ali imam irona. Dobro. Imam ugljena isto. Uh-huh. Jović, koliko ima te XP-a? Koji su vam leveli? Koliko? Ja imam samo jedan. Ja 4. Imam. Ja imam jedan. Hoće mi dijeliti stvari ovdje? Pa dijeliti, ajde. Ako nekom treba pomoć, pomoći ćemo mu. Ako nas stvarno bude. Recimo da ga neko bude ubio, zombi ili tako, da mu dođemo tamo pomoći. Okej. Na zombi mi udario. Sad ćemo uzeti ove čestove. Ja sebi imam čestove. Moja kuća baš mi nije velika. Uzet ću si moj stone. Da li skupljamo stone? O, jes. Ja imam i moss stone. Kako se zove? Evo počela... Moss stone, tačno, pogodio sam. Šta? Nije počela kiša. Ja sam se zabunila. Nešto plavka. O, nemam dovoljno kamena. Jao, ljudi. Šta je bilo? Znaš kamena? Nemam kamena, dovoljno. Ja nemam ni jedan. Okej. Ja se tako sad pravim. Neko trubi vani. Ajde. Treba nam drva. Daš ni meni treba. Ovo će biti drvo od kuće od akacije. I ti, Britani, previše trošiš drva na to, na tu svoju dekoraciju. Okej. Šta je bilo? Ništa. Filtriram ništa. Znaš sam. Aha, okej. Okej, još treba drva. Ovo nije dosta. Koliko imam? 22 komada, nije dosta. Ja imam tek 30 taške. Gradiš pre širok kuću. No, mali. Au. Varam... Ouk, imaš tamo daleko jako. Mm-hmm. Vidiš tamo. Dobro. Ali neće mi baš trebati. Skupljaj. Neće još trebati drva. Samo se idem sad što ja ću trebati. Ne treba. Jedno 22 komada. Ne treba. Daj, ajde. Daj. Dobro. Bolje išta nego ništa. Ja ne, više.
Ja imam dovoljno drva, tako da mogu krenuti graditi svoju kuću. Evo, ko će ovo vrata? Da sad ću sve početi. Ja, če je ovo ovako lijepa kuća? Tvoja? Ovo. Dva steka i četiri, ok, evo, nije loše. Ja imam negdje ovuk. Ovuk ti je daleko. Malo dalje. Nije baš pretjerano daleko. Ja ću svoju kuću ovdje sagrati. Ja sam moram ići. Gdje je neko sadio seplinge? Naravno. Ko je drugi nego Britani? Da neka. Da neka raste, da imamo. Pa tu su nam drva. Blizu. Idemo dalje. MLG. Okay. Okay. Evo našao sam špilju. Špilju se našao, wow! Sam kao. Pa dobro. Sam još jedno. Ima pošto. Malo ste mi sumnjivi. Vi. Zato što neko je možda uzmo TNT. Ko? A šta mislite? Nisam ja u survivalu gradio ovaj most i kuću. Šta, ja nisam ništa tira. Okej. Okay. Sam ja već potrošio sva ova dva steka. Ja se još ćem napraviti jednu tablu i česti. A je spod. Ja trošim previše. Pa da, trošiš previše. A ja nemam više drva. Ja. Wow. Znam gdje. Pa posadim ovo. I ja posadim. Nekad na. Da pokupim. Na moje kuće. Idem se na. Okej. Idemo dalje. Ko mi staje u vrata? Sad će noć. Aj, pripremite se. Nećemo sad odmah spavati. Nijem fora noć onda. Nije fora ako barim jednog zombija. Da ubijemo prešljava. Ajde, okej. Samo malo. Jeste li išli? Evo ja ne. Zašto bod na išli leći? Tek je 7 sati. Ozbiljno, 7 sati. Ja sam lego. Ja jesam. Čekaj da stavim krevet. Ja sam što stavio. Prenio sam. Hajde. Ok, ljudi, samo sekunda. Ok, ljudi, evo nas nazad. Bilo je malo. Problema. Jer se Dario smio oko lud na brašno. Pa je zato se desio, pa se zato desio jedan problem.
Evo ga, možete ga čuti. Ako pojačate zvuk do daske, kako se čuje? Čujete? Jel čujete? To je smiješno. Ništa. Samo sekunda, ljudi. Okej, ljudi. Evo nas natrag. Ja već imam torches. Šta ti je? Pao sam. Pao si? Pa što možeš ti polagat ponovo? Pao sam s trećeg kata. Bože ti sad. Šta ti je? Šta ti je? Šta ti je? Jesi ti ikad spao? Yes. Pa, eto vidiš i ja padam. Vidite vi kako je ona lijepu kuću napravila, ali zato je brat i potrošila i previše drva. Ali nije to kraj. Nije to kraj. Kad ona završi kuću. I ljudi, moramo nešto pauzirati. Evo nas na trag. Evo nas na trag. Evo nas. Ananas. Ananas ne misli. Ananase nemam. Šta ti pjeva? Može se čuo. Boli me oko malo pa. Boli te oko? Kak te oko može boliti? Boli te i oko jer zato pjevaš, jel? Čuj ovo, boli te i oko. U mojoj se kući neće moći skakati pa. Top džip. Skakali. Zdiže prašno. Ok, Britani se slučajno leptala. Evo sad će ona doći. To je bilo samo slučajno. Ma jok, bilo je stvarno. Evo Britani nam se vratila. Evo koliko ja imam metala. I ja ću moći, meni će doći da kikujem ovoga Darija. Ja ga mogu kikovati lako, a ti se, Dario, pazi. I pazi šta gradiš. Da. Ti smi. Pauza. Ok, ljudi, evo nas ponovo. E, Dario, jel znaš jedan vic u traktoru? Mm-mm. Ja ga ne znam zašto sam bio u prikolici. Pametno. Ha, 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 to je tako smiješno. Da, upišao sam se od smijeha. Zad govoriš to? Jesam ti ja krivi, možda što moram si upišao. Moram ići u WC. Ajde, Dario je AFK sad. Ona nije u WC, nego je stao tu imitira nešto. Nije uopće u WC, znači tu stao i kezi se. Imitira čovjek, nešto ne može pokazati. Ljudi, koliko ima sati? Sat ti je 7 i dalje. Jeste čuli kako dalje uzdiše? Baš tužno. Jel. Britani, nemoj... Kada u pravom životu gradi kuće. Britani, nemoj to laž. Pa sad se učestvo. Šta se ne da? A? Boli me trpa. Šta je tebi? Mo šta ti je? Ma šta ti je? Oči, ok, tu je. Napravim luk.
kukove, ima internet za tri. Ajde. Ajde, nemoj! Dobro, neću. Ajde, ajde, pravi. Ali nemoj! Ma pravi. Ma nemoj, pravi. U moj, kod moj, cijepam drva. Pa gdje? Cijepaš drva. Wow! Gdje ti sjekaš? Nemoj! Nijem čest. E, puče, kramp. A, sekim, 23. Da. E, da se ti brojevi zamijenili na 32, bilo bi steki i pol. Da. Šta ti je? Zašto? A... A boli me! Molim, ne, nemoj, nemoj šot! Ulomim slučajno bolom. Ljudi, ja letim. Šalim se. Ja skačem. Ne pitajte se zašto sam... Zašto sam skupljio kamenje? Kažem gledaocima. Jer znate šta već pravim. Kome trebaju baklje? Meni. Ja imam 16 komada. Prvi dođe kod Darja. Kod Darja. Dobro. Ne, kod Darja. Ja sam bliže Darja. O, dobro. Koliko treba? 8. Drži u ovo. 8. Uzela sam i pola od toga. Dobro. Okej. Šta je bilo? Ovdje je kod mene zombi. Pa ne može zapati kuće. Pa, ne može. Jeste vi stvarno nubovi? Ili se šalite? Okej, nema zezanja. E, treba pomoć. Ne treba. Mi treba kamen. Oj, kopaj se. Ja neće ću potrošiti sva drva. Jo, nemam kamenja. Pa iti skopaš, šta bi ja. Ja... Pravim si prozor. Okej. A kada ja imam? Molim. Koliko će još ova epizoda trajati? No, ne znam. Što duže, to bolje. E, li ko uze radnu tablu iz one kućice? Ne. Ovo, ne znam je li uze iko. Ti uzma ko će, znači... 28 minuta. O, provaljuje! Ko? O, nisi znal da se to može. Da, da to ima. A lomi mi vrata, daj, ubijte ga. Ja dolazim. Aj, bježi od njega, bježi! Bježi! Bože. Pa kažem, bježi ti. Dario, vidim te tamo. Ja zaokružen se. Vi možete ići po mostu. Po mosta, ne preko mosta. Da. Da, ti... Još... Trebaju mi baklje. E, imam ja, koliko treba? Ne znam, koliko mi da. Imam 4. A koliko ti treba, sigurno. Da. Njegove kuće malo, mala, ovo te mala. A uska. A široka. Ja to ne volim te takve kuće. Ma stavit ću ti ja ovo. A? Opet ti lupa na vrata. Ili ne lupa? Lupa mi na vrata. Ne lupa. Zašto neću? Ide bilo kod mine. Pa je li to tako strašan zombi vama?
sluša. Evo ja mamu. Sluša da sam napravila. Ubijat malo, čudoš se. I ništa. Samo evo, evo. Ja sam legao. Ali nekom... Ti si legao. Zašto legao? Legao. Legao. Legao, gledao. You may not rest now, there are monsters near beer. Da gde spavaj? Pa ja ne mogu. Ja mogu samo? Radim pomoći, mama. Kod mene je dungeon. Kod mene je dungeon, pa ne mogu. Ajde, spavaj. Ajde, lezi. Ok, 30 minuta, 31 minuta, za sad. Ma ko pikejks. Aha, imam ja drveni, ne treba. Ja imam drveni, ja imam oružje, sve drveno. Ne, zašto ti praviš od nas ovo oružje? Ja to tako da ima smisla, evo. Ja moram odmah kratiti kamen, jer ja ne mogu ovako sporo. I onda ću napraviti i za peć i za podi. Ja ne. Ja ne. Ja imam i krovi. Znači, rad ćemo makar jedan sat trajalo ovo. Znači, morat ćemo... Nije ovdje sad cilj. Završit ćemo epizodu time da... Sam sekund. Znači, nećemo mi završiti ovo tako da sam završimo sa kućom i gotovo. Ne, nećemo tako. I meni treba i baklje. Ja sam učio. Mi smo dobili. Ja, meni još... Čekati. Moć kuća biti. Tva kuća će biti onako. Ma ne, nego. Da svako napravi svoj rudnik. Nema. Mislim, može tako. Hoće moći. Hoće moći kuće. Rekao da ima dosta špilja u početku, tako da naći. Znam. I izaberi si jednu špilju. A ne, ja ću se dovoditi lijepo se mi. Opa. Okej, idemo dalje. Još nisam došao do kamena. Ti kopaš uvijek ispod sebe. Ali ti shvaćaš da to samo nubovi rade. Probat ćeš u lavu tako. Jer ako kopaš samo ispod, upustiš u lavu. Šta ma? Hoćeš? Ja ti kažem ozbiljno. Dobro. I ovdje je... Kako se zaučio ovaj vlog? Die right. 35 minuta skoro. Ja sam otvorila, što ti sad, ti koja lektivna pišeš, koja objašnjava šta sad radiš. Ja sam rudnik, ovo izlazi mislim. Evo ja sad kopam. Što je tebi, što je tako? Rekao sam nekako tužno. Jel se možda ne da? Da.
Evo, mamu stati, točno. Ja imam 21 iron. 22 tačno sad. Ne. Ne. Ja sam završio kuću, ali nisam pod i krov. I prozor još. Ja još moram se lijepo fotelji. Ja moram prozor. Šta će ti fotelj? Tako i... Ja gradim klasik. Ja moram i prozor. Ja, šta da je? Pole. Ne. Tu možeš naći Minecraft, lako. Jel znaš šta je Minecraft? Ano, to su ti kao neke kod daske i to je tako puno sagrađeno, kao neki stari rudnik u kojem možeš naći puno dijamanata i, i imaš čestove neke, kao, mislim kao. Sad... da se ovo peče. Dok se ovo peče, ja idem rati na krov. Ok, ovo je dosta, ja mislim. Ja moram još prozor i prozor. Ja sam napravio krov, još pod prozor i gotovo. Ja imam pod. Imam ja pod, ali... Ja sam završio kamen. I moj kamen. Ja sam krov završio, znači sve sam. I onako sam napravio kao baš ko pravi krov. A ne kocku. Ja sam se ovako napravio kocku. Pa znaš ti napraviti onaj, onakav krov? Mislim da znam, mislim da ne. Pod luce. Stavim kamen. Vjerujem se kamenu, da skodim kopta. Ne. Ja ću kao okej. Okay. Da, još prozore i gotov sam. Gotov. Ja ću kad ću gradila veliku kuću? Ja gradim već. Ali što veće je kvalitetnije. Ma ne, pa nešto. Gdje vrat? Hm? Gdje vrat? Oh, fuck. Ovako. Ok, ljudi, još malo, 40 minuta. Se ispakovaj iron. Šta sam mislio dalje? Šta još da napravim? Šta sam rekao da još treba, da, prozore. Ja sada prozore.
Imam sve potrebno za prozor. Ako nam, ja skupam. Mislim, ja imam sve potrebno za prikupljanje. Osam. Ne treba samo šest. Ja pravim glass pane. To ću ja. To mi je ljepše. Aj, lakše da. Više se dobije. Ovo je jedan pjesak, jedan onaj glas. 22 irona. Imam za nešto metala, mislim za nešto armura. Ali neću kraftati. Ja sad prozore pravim. Umanje će neće biti kod. Ja ću li pravim prozor. Ja, još prozor i gotovo. Gotovo. Moje se peče. Ja nemam. Ožad pokazam gdje sam ja kopio pjesku. Gdje ste vi? Ja sam šestoč pečen šta. Da, jedan kamen. E, da ti ja dam, imam ja. Ti si sve dobu, ko? Imam ja kamen. Trebam sam jedan. Evo ti ja. Ja imam tri. Ajde, drop. Ne, to. Krivo sam dropao. Ja. Ja sam napravio sad već prozor. Ja i... Fuck. Evo. E, ja sam gotov sa svojim kućom. Ja još sam prozore. Ajde, les, trezi. Prozor. Ljudi, 43 minute. Britani, Britani. Aj, joj, ja sam. Vidite kako se uvijek zabuni, kaže ime od svoje sestre, pa uvijek kaže Ema, jer on se sestra zove. Pa se zabuni. Koliko ti treba pro... Ne treba. Jel treba ikon staklo? Meni. 4 komada. Neće mi se dva basla u vod. Koga imaš? 4. A bar nešto imaš. Ema, nešto ima ja. I nemojte, nemojte rušiti ovo. Šta? Ove ovde. Most sve, rekao sam na početku. Znači, nemojte rušiti te... Te građevne koje sam napravila. Kako je uvozit? 14, 14. Oj! Vidite vi kako ona se snalazi. Debela pa. Debela stakla. Sad ću i prstvoriti. Mislim debela, čuj debela. Tanka, debela tanka. Ha, debela. U, to je stara, da te ja malo vidim šta. Činujem se da imaš bookshelf s kraftom. Ja sam završila kuću. Ja sam svoj već davni dan završila. Treba mi još klipa. A ne. Ja sam Kom to udario? Ne znam, ja nisam. Ja te nisam kunim.
Šta je ovo? Kome se sviđa moja kuća? Šta je ovo ide? A. Davide, vidim te. Ma nisam ja! Eto, ko se smiješ? Ja. Ko si, smijem se. Kosiš, smijem se. Čuj, kosiš, smijem. Ovo vide koliko kuću. A, vide, dva, ona. Molim, šta je? Šta? Okej. Okay. Sad ćemo mi vino da ovo napravimo. U tanka da treba. Ođe si pun. Opa. Ko mi već stavio? Ja si lijepo. 32. A ja mu stala svoj što sam zvao. Jao, Ema. Ja sam Britani. Upam. Britani. Wow! Moja kuća je gotova. Ja li je čuju kuća gotova? Brita, ne mogu ići u tvoju kuću? Da. Dobro, sam malo. Tu je... Brita, zašto uvijek staviš 3-5? Sad je ovdje. Broj 3 i 6 imam jedan projekt. O, ja mrzim 6, ja volim više. 40 minuta. Idemo. Okej. Okay. Evo, idem sam malo. Ja se na kuću svakom. Ja još najbolje proživljavam od vas sviju. Imam Iron Pickaxe. A ja imam enchantanu knjigu. Uzela si panč! Ja imam 3 name taga. Imam, imam 2 kante. Imam jedno jaje, jedno pero. 9 barita i dalje... Gunpowder! Imam Baruta, jaja. Pričao sam ja u nekom klipu da nubovi tako govore na našem čest. Jel ti imaš onaj kovčak? Ajo, kako to ja ne volim. Šta je bilo? Whatever. Još to baci na tebe sad instant damage. Ja imam ispečenu hranu. Ja sam sve pojela prijetno. Zašto tako jedeš? Meni... Pa dobiješ više. Ko imaš kamenja? Ja ne imam kamenja. Znači, prati me. Moram sad opet kopiti. Prati, Dario, znaš kako u Minecraftu izgleda voda? Znaš kako? Čito? Crvena. I puši se iz nje. U to uđeš, plivaš. Dario, stisni. Čekaj. Ok. Ništa. Ne vide. Znači, voda ti je ta crvena i puši se iz nje. Okej. Okay. Šta bi još mogao napraviti? Dobio sam ideju. Rekao sam, ovo sad dobio sam ideje 100 puta. Oh my god. Ej! Dođi vam! Kako se ne vidi...
Dođi, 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 dođi. Nemoj me tući, nemoj. Dođi. Nemoj. Pritane, što je nevidljiva? Ajde, makri se. Ma jok, ona nema hak. Nema. Pa nema to. Sada treba je opet klip. Ona meni, gospođa, mislila ukrist armor. Aj, probaj. Meni sad opet treba je klip. Kako to? Moram ići je pedru. Okej. Slitterio. Ko je gledao taj klip? Gledao se nek lajkuje ovaj video. Ako mu se da, ako mu... Ko je pogledao ovaj video do ovdje kralje? Bez jedne sekunde preskakanja. Taj kralj. Stvarno. Okej, gdje onaj, gdje je? Onaj moj... Molim, molim. Dođi. Gdje si? Okej, okej. Alo. Nemoj, nemoj mi. Bježi. Ovdje ti njega. Bebi. Daj! Znači... Sad kad ja dođem u vašu kuću pa ćete vidjeti što će biti. Ja imam iron i ja mogu napraviti iron sword. Aha. Jel ti imaš možda... Znaš šta, tri daske. Moraš tri daske poredati u jedan red da dobiješ onaj wooden sword. Ovo je sve pička, sam da znate. Ovo je dobro. La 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 la. La, la, la. Ljudi, ako dislajkujete ovaj video, dislajkujte zbog njega. Ali sam ponosom što je rekao. Ma, ponosit ćeš ti svoj ponos. Taman sam zatražio iron i dobio sam ga. Je sad procvjeto od sreće što si to rekao? Pa noob ti znači pro. To ti je pro. To, noob ti znači, noob ti je riječ koja znači onaj koji igra 8 godina. Ti si počeo igrati Minecraft prije mene, tačnije. Ajde, sad spawnajte. Ne mogu se ljudi spawnati. Oj, pa nisam znao da... Čekaj! Ej! Okej, polako, nećemo tako. Oj, ja nisam! Hajde spolnoj se, sad. Hajde se sad spolnoj. Ja imam 8 levela. Ma daj čovječe! Da li je ovo realno? Daj ti odavde. Je li to noć van? Ajde, poslije podne. Dođi vam sad, dođi. Dođi. Šta ti radi, zašto ti stojiš sam tu? Šta? Šta si htjela napraviti? Šta?
Nemoj to raditi. Viš da se sad naljutio. To su teksture, da li to se kupuje? Da. To se kupuje. Pročitaj šta opiše unutra. Ma uđi svijet, neću više, da oprosti. Neću više. Izvin, ne znam. Znaš ti koliko ja igram ovaj MCP? Od kad je on izašao? Ja te igram od one 0.1.1. Alfa, od tet ja igram ovaj Pocket Edition. A onaj tamo pravi, ti igramo od 6. mjeseca, prošle godine. Te smiješno, s plastičan. Šta je radio? Šta? Šta smiješno? Ovaj smijek ludna brašna. U, ovo je najduži klip, dosad 50 minuta. No, idemo mi! Dalje. Još malo pa sat vremena. Sam ti zajebala, Jebem ti. Dari, ja sam ti napisao nešto lijepo na ovome znaku. Nešto jako lijepo. Da se izvinim, jednu lijepu pjesmu. Ja mogu ući u vašu kuću i tako se raditi. No, možeš, draga. Ja imam armor. Jo, koji je dok... še je to jako. Pa, Iron armor ti je jak. Pa. Ako, pa ti ne znao zašto je snub. Imam stone svo... Ja, da, ja imam stone svo. Ne klomi, pa onda ga ubi. Joj, ja vama nešto napravim, a vi me se radite, ja! Dobro je! Došlo je poteškoća. Došlo i ošlo. Aj! Loš kik! Aj smi, doći skik! Dobro! Dobro! Na kuću i onda... Na kuću pišemo, da. Što? Što? I ti me misli upt. Idem ja kod drugog, idem ja pratiti zakon. Ja vama jedan napravim, a vi meni napravite... Dobro! Noob. Kad si to uspjela pisati? Pa da bi bio. Noob, ovdje živi noob. A nema više ljubi ime. Aha, ovo je... Dođi vidi WC. Čekaj. Joj, što je to? Ha. To bi im napravili bolje. Sigurno. Pa bi. Pa ja nisam pravio WC, šta? Ja nisam pravio. Gdje je WC? Tu. Vidje. To nije WC, sam znam. Okej, ljudi, jedan sat već traje. Jedan sat već traje i gotovo. Jaje. Babno jaje.
Aj probaj ući. A, iz njega su ispale još i luk moj ispao i potrošeni crveni krampir i hijeka. Ima, jel ima tu jedan znak da ga uzmem prazan? E, super, sad će ja napisat nešto. Črko telefon. Ja sam kakao. Tako. Napisao. Napokon da je crko. Nub, ovdje živi nub. Nub, ubij me, molim te. Zašto ubijte to? Evo ga. Okej, idemo mi dalje. Znači, ljudi, 1 sat i 1 minuta, ovo je... Hajde uđi sve, zašto sad? Zato što mi pišete, ja vama jedno napišem, vi mene ubijate i... Dobro, sad ja mamu se izvini. Ja, evo oprosti. Oprosti? A prosti? Reći vam lijepo, oprosti ti. Oprosti. Ti, oprosti. E onda tako na nasilan način. Tako na nasilan način. Ti dala nešto sve, a ti onda za jednu malu stavu. Ubi me, molim te, pijes, ja sam nub. A da ti se nama smiješ kad mi se tak nešto ubijamo i to i sad. A kad te nešto... Aha, tvoj prazn. Ne, tako. Čem ga bio još gleda. Gdje će te gleda? Okej, ljudi, znači, to bi bilo to od ovog... Od ove epizode. Znači, to bi bilo to od ovoga druženja, zezanja sa specijalnim gostima. Sa specijalnim gostima, Britani 82 i Dario Gaming 33. Samo smo. To bi bilo to, ovo je bila šala. Da. Nije noob. Znači, to bilo to, ljudi. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!